Nije bitno koliko si brz, koliko si jak, koliko si visok, koliko si lep, obrazovan, koliko si bogat. Poznat. Da bi bio veliki čovjek. Od 100 ljudi koji mogu da daju krv, samo troje to zaista i uradi. Sa druge strane, svakoga dana u Srbiji jedno dete oboli od raka. Možeš biti heroj za svu decu koja se bore sa malignim bolestima.